Iz za sada nepoznatih razloga Gabrovačka reka je pocrnela. Meštani ovog niškog naselja veruju da je razlog tome nekoliko lokalnih fabrika koje svoje otpadne vode ispuštaju baš tu, ali da za to nemaju dokaze. Drugi pak kažu da je samo dno reke crno i da voda nije zagađena. Niko od njih nije želeo pred kamere. 2020. godine u Gabrovačkoj reci došlo je do uginuća više hiljada komada ribe kada se u reci pod nerazjašnjenim okolnostima našla otrovna hemikalija. Uginuće se desilo na istom potezu gde je reka danas pocrnela. Iz ribočuvarske službe Južna Morava kažu da oni da za sada nema uginuća ribe, kao i da su oni izašli na teren, ali da pre našeg poziva nisu bili obavešteni o ovom slučaju. Iskreno govoreći, nikakvu informaciju na terenu od ribolovca ili nekih drugih lica nismo dobili. Ribočuvarska služba je juče redovno bila na terenu, znači neposredno pre 14 časova su prošli preko Gabrovačke reke u gradu, nikakve promene nisu primetili. Danas sam ja izašao sa šefom ribočuvarske službe na teren, bili smo od kafane Bolji život, uzeli još jedno kilometar ribo i pogledali smo i nizvodno. Voda mi je crna, ali je dno crno, tako se stiče utisak da je voda crna, što ne znači da možda juče nije bila. Znači, na licu mesta nismo primetili uginuće ribe, ali je strašno prljavo i korito reke i okolina. Ima puno deponija, tako da generalno sve i svašta se baca u korito reke. Znači, sreće da je i hladno vreme, ako se nešto bude desilo, ne daj Bože, u letnjem periodu, verovatno bi posledice bile daleko sežne. Iz gradske opštine Palilula kažu da su opštinski inspektori izašli na teren i da je slučaj prosleđen inspekciji za zaštitu životne sredine.